Ćao, ja sam Nikola Krstović i danas snimam emisiju Hetrik. A da sam počeo kao golman, da sam imao zečeve i da volim brzo vožnju. Pa ne volim da idem na doručak kada smo sa zvezdom na pripremama, ne volim sporu vožnju i ne volim da perem svoje sudove u stanu. Volim brzu vožnju, volim da treniram i volim da putujem. Pa ustajem kasnije, treniram i šetam. Pa volim pljeskavicu, volim špagete i ribu. Ne postoji na ovom svetu. Pa pomolim se Bogu, odradim dobru aktivaciju i masiram se. Pa ljubav, strast i emocije. Pa što sam dobar, što sam mnogo nervozan i treće nema. Što sam dobar, što sam zanimljiv ljudima i to je to. Pa šut, igra glavom i kretnje. Nadam se da ste uživali u emisiji sa Nikolom Krstovićem i vidimo se u nekoj narednoj emisiji.